Brate, ja njemu što god da traži, on meni pošalje. On mene sluša 24 sata, kapiraš? Pa eto. Joj, majko moja. Ajde, viš da je dobro, čovječe. Zamisli da ne sluša. Jo, šargarepe. Prelepo je. Neću, hvala. Nego, koliko dugo nisam jošao šargarepe. Vidi sminkicu, joj. Ja vidi. A ovo je on dirao 100% sve. Kako je da je ovo uzeo? Šta si dobila? Pa, otvori mi to od sudvim što je tu. Da, dobila sam. Hajde, imaš velike, puno kesa, hajde. Wow, još jedne pakete. Čarape. Čarape? Jo! Čekaj da vidim. Daj. Jo, čarape, bože! Kao da je blago dobila, ne čarape. Pa zato što nemam, nisam imala, pukali su mi, bravo, prelepe su. Dobila sad ovo životinje. A vidi trenerku. Jao, ovo smo gledali zajedno. Dobra, gled donji deo. A gle gornji Adidas. Gle ko mi kije, brate. Pomiriši. A da. Marinković, a, Breska. Miljana Popović. Jel to Too Faced? A? Ne, nije to našto bebeć. Ej, Zvezdane! Ne pravite se ludi, to je nešto. Marinković, Aleksandar Nikolić, Miljana Popović. Zvezdani, ali ti je dobijaju fajn. Ništa dobila Margarica, smrdla. Bundu! Izvini. Nova je. Da. Miriše na novo. A? Cruella de Vil. Da. Kropić. Drago mi je da si dobila stvari i da si srećna. Ovo mi je poznat. Stani. Imaš i naočare neke. Dobro, čekajte da beži neco. Ne vidim ništa, stani. Jo, majka, pa šta će mi voli? A on, brate, misli, ja ne mogu da verujem, ovaj čovjek misli o svemu. Ja ovo ne verujem. Nema. On misli, pazi ti o čemu on se mi... Ne, ja ovo nisam ni spominjala. Da, on misli na sve, ja ne mogu da verujem, životan. Da, ovo je trener. Šta je ovo, da vidim? Ne. Da. Čarape mi šaljite, ljudi. Samo mi to najviše treba. Happy Halloween. I taj iz New Yorka, da. Da, pa on zna šta ja volim. Fuck off. Fuck off. Prelepo je. Da, on je duša, veruj mi. Jao, Bože! Da, bebeći onaj. Da pomiriš mi. Znaš ko je pojao sve? Jagoda. 80%. Jagoda. Ne bi mi verovao. Ne znam. Ne vidim. Vidi kako je slatko! I dobila si dečju kupku. Sve ti jasno. Vitamin C. Pola noći je puno... Turci zrati rame. Baby Plex, on čuo da ja ne jedem majke mi moje. Tako je. E, vidite ovo. E, to sam rekao. Ne, Miš pojao trećinu i ovi ostali trećinu. Ja nisam pojao. Da. Ali nema veze, mene briga za to. Ne mogu da verujem da ljudima šalju stvari, a ne šalju slatku stvari. Znači, uopšte, znači, ne mogu da... Ne mogu da povežem to. Teflis. Gornji dal sigurno mora da šuri. Mislim da gornji deo od ove ima. Ti pošto čarate. Ja to sam. Jesi na... Ništa. Nije sve za vidjeti. Ma jeste za vidjeti, poslao mi je čarapu. A, drugu! Nema. Pa ja sam ti nudila kokice, ti nećeš. Ti kažeš naljutio si se. Ponudila sam ti kokice, ti nećeš. Kako? Ti dobili sam ja nisam onda, dobro. Mi smo zvezde.
Ljubavi, šalji mi čarape, molim te. To mi najviše treba, sve su mi čarape ukrali. Mace! Ma svašta sam dobila. Poslao mi je njegovu drugu čarapu. Meni ova moja kućka ništa njeno nije poslao. Kako se ne sjeti toga? Deki je romantik. Šta je to? Micelarna. Pa neka sa ružinom vodom. Kako je pažljivo? Mnogo je pažljivo. Ja ovo... Vidi. Nemam pojma, ne znam sad. A od šminke, šta je ovo? Ja, to je Zobrane, mislim da ovo je to. Ili ja i ja, prince. Zobrave ti je? Da. Šta je to? Da, šta je ovo? Eyeliner? Ovo je Lip Tattoo Pack. Šta je? To ti je ono što se odlepljuje. Šta se bre odlepljuje? Slušaj, ovako namažeš, lijepo oblikuješ i stoji ti malo i onda ti se odlepi i ostane ti boje na očima. Ne, ne to sad. I onda izgleda skroz prirodno, kao da imaš prirodnu boju. Naravno da će sad. Daj mi vlažnu maramicu, daj mi tu micelarnu. To mora lepo da se iscrta, ne da... Pa što mi ne rače pre nego što sam stavila? Nisam videla da što se staviš. Znači, bleda su mi usta. Ovo je velika trenerka Marinković.